Pre svega čula sam i od devojaka koje su bile na prethodnim mediteranskim igrama u Španiji pre 4 godine da je stvarno jedno lepo iskustvo i da se gledaju kao male olimpijske igre, tako da za svako od nas će sigurno da predstavlja neko novo iskustvo. Idemo u podmlađenom sastavu gde su neke devojke nove i nekim devojkama se nedavno završila sezona, nismo baš imali nešto preterano vremena ni da odmorimo ni da se spremimo za ovo, ali eto tih 10 dana u Bajinoj Bašti nadam se da ćemo da iskoristimo maksimalno, da se pripremimo i da se pokažemo u najboljem svetlu na mediteranskim igrama. Pa iskreno da budem, mislim da je sad ovde najbitniji rad i da budemo psihički prisutne i da upijamo sve savete koji nam se daju. Ja lično smatram da nema potrebe da postoji neki pritisak i nadam se da ni u stručnom štabu neće biti tako, jer nije sad ne znam kakav cilj za te mediteranske igre. Naravno da bi bilo najbolje da ostvarimo neki uspeh, da donesemo medalju, jer što da ne, mislim da imamo i kvalitet za sve to. Pa sad, bilo bi dobro da bude dobra atmosfera i da napravimo ono najbolje. Pa mislim da će čak neke reprezentacije da dođu u punom sastavu, jer će da im to posluži kao priprema za predstojeće evropsko prvenstvo koje sledi. Tako da šta znam, mi najmlađi smo, mislim da je na nama samo da pokažemo, da ostavimo srce na terenu, da se borimo, jer opet nije svejedno, nosimo grb Srbije. Tako da se pokažemo u najboljem svjetlu, da damo sve od sebe pa šta bude, da se ovde vratimo s osmehom, da se hvala Bogu ni jedna ne povredi i da sve prođe u najboljem redu.